čestitam svim našim građanima Đurđevdan, krsnu slavu koju obeležavaju i da je provedu u sreći, zdravlju i veselju. Što se tiče konkursa za dodelu Stonikojskog priznanja, kao i svake godine, mesna zajednica početkom maja mjeseca raspisuje konkurs koji dodeljujemo udruženjima, preduzećima, ustanova ili pojedincima koji su u prethodnom periodu radili nešto značajno za naš grad, kako u kulturnom, tako i za sam razvitak grada. Konkurs je raspisan 3. maja, traje do 17. maja. Svi građani mogu ili putem maila ili direktno doneti u mesnu zajednicu predloge svoje ukoliko imaju. Posle prispeća tih predloga sastaće se savjet mesne zajednice koji će odlučiti o tome kome ćemo dodeliti nakon razmatranja naravno svih dospelih predloga. Priznanje se dodeljuje na dan mesne zajednice Ši, to je 22. maj, to je sreda. Tada ćemo na svečanoj sednici koju organizuje mesna zajednica, naravno prisustvo građana koji budu došli, uručiti ovo svetonikojsko priznanje. Tako da ovim putem ja pozivam sve naše građane, ukoliko imaju neki predlog, da slobodno ili putem maila ili lično dostave prostorije mesne zajednice.